još uvek živim, a vozovi više ne putuju i nikoga ja ne krivim. Što kartu ljubavi sad cepaju, aha. Ispred stola stojim mirno, u čašu vina suze sipam, a sećanje je snažno i burno, dok ispod meseca noći kopam. Napuštene stanice Banata i niko više ne putuje, tri doba u jeseni žive i ništa se više ne ratuje. U Baratu još uvek živim, a vozovi više ne putuju i nikoga ja ne krivim, što kartu ljubavi sad trebaju. Znači, jedino ako ćemo se odnositi to, hajde da pričamo univerzalni čovjek, a ostat ćemo muški menzi. A što? Napuštene stanice Banata i niko više ne putuje, tri doba u jeseni žive i ništa. U nedelju 27. januara dodeljene su godišnje nagrade udruženja književnika Najbolji iz Banata. Nagrade je svečano uručio zamenik gradonačelnika Zrenjanina Čedomir Janjić, koji je u plavom salonu gradske kuće upriličio prijem za dobitnike nagrada. Ja mislim da je ovo veoma velika nagrada, veoma velik praznik za grad Zrenjanin, jer obično se dodeljuju nagrade u Beogradu, u Novom Sadu i malo u ostalim gradovima Srbije. Najbolje iz Banata, mislim da samo ime nagrade udruženja govori da mi ovde imamo šta da nagradimo, a pogotovo interesantno što su nagrađeni ljudi van Banata, tako da ja se u ime grada Zrenjanina zahvaljujem udruženju i mi ćemo svakako podržati svaku njihovu akciju. Za javni rad, doprinos razvoju kreativne ekonomije i profesionalizacije kulture na opštem dobru, nagradu je dobila magistar Kristina Mikić. Nagrada je značajna pošto je prepoznati su napori koji su u ovoj oblasti uloženi, pošto je reč o oblasti koja je predstavljala deo društvene infrastrukture izvan ekonomije, te su otpori novim idejama jako veliki. Julijana Vincent, dobitnica nagrade za razvoj moderne muzike. Prva nagrada je za mene lično. Moj bend je dobio već neke nagrade, bili smo prepoznati ali u tim urbanim krugovima i ovo mi posebno znači zato što je u pitanju udruženje književnika. Tako da može se reći dakle, da i neki drugi ljudi koji možda nisu toliko upoznati sa nekom urbanom scenom, što eto, prepoznaju neki kvalitet, tako kažem. Za doprinos razotkrivanju i očuvanju sorapskog, radskog i srpskog postanka kao očuvanju istorijskih i književnih baština nagradu je dobio dr. Milan Paroški. Pa veoma mi je drago da po drugi put dobijem nagradu Najbolje iz Banata. Prvo jer sam emocionalno ili ako ćete i poslovno vezan za Banat, jer sam redak bačanin koji imao salaš u Banatu, a još uvek moj sin ima kuću u Branju, veće u zemlju imam u Kumanskom Ataru. O izboru dobitnika govorio je Ivan Danikov, predsednik udruženja Najbolje iz Banata. Svako je mogao da glasa, da daje predloge, mi smo predloge sabirali.
koristili smo društvene mreže kao što je Twitter, Facebook, preko našeg sajta najboljizbanata.rs, preko sajta artprojekt.rs. Žao mi je što neki ljudi zaista nisu dobili nagradu, ali postoje i sledeće godine i ono tamo. Pristigle su mnoge knjige koje takođe smo pothranili, čuvamo ih kao dokumente i kao značajan prilog za neke buduće nagrade. Nagrada najbolje iz Banata je u vidu plakete i dobitnici nagrade imaju pravo da objave neko delo u Banatskom udruženju knjižnica.